Da li neko kod nas postavlja pitanje o štetnosti vakcine ili njegovom njihovom učinku posle korone? Gde su neiskorišćene doze? Koliko ih ima? Koliko je para bačeno na respiratore? Koliko je ljudi spaseno, a koliko direktno ili indirektno nadrljalo od vakcina? Neko se ovde hvalio da je šampion po nabavci istih. Seća li se neko toga? Bože! Ali pazi, on je šampion od toliko disciplina da ja stvarno evo to da ispratim. E, gde su promoteri vakcinacije? Kom, Kisićka, onaj Bazo, zaboravim ime, Šekle, Valjda, krizni štab. A tvoj Tiodorović iz Niša ništa. Evo, on je u redu. Dobro. Hvala ti, Zoki. Gde su? Šta bre, gde su? To... Joj. Kad je ovaj časopis objavio, kako se zove, ovaj Lancet, to je relevantan medicinski časopis, vrlo ozbiljan, kad je objavio da ovaj vakcine ne rade posao i da ovaj prirodni imunitet na koronu traje mnogo duže nego vakcinalni imunitet i da je mnogo bolji, to niko ovde nije prepričao. A svaki seronja nam je prepričavao vrline vakcine dok su to pisali medicinski časopisi. Kad su se izgubile vrline vakcine, niko se nije setio da nam to kaže. Dobro si to primetio. Ovo imamo funjara za izvoz.